Filip Golubović, učenik je specializovanog odeljenja za fiziku gimnazije Svetozar Marković u Nišu, a doneo je u julu dve bronzane medalje sa Evropske fizičke olimpijade u Gruziji i sa Međunarodne olimpijade u Iranu. Osim Filipa, bronzanu medalju osvojio je još jedan učenik ove Niške gimnazije, Strahinja Svrzić, i to na 65. međunarodnoj matematičkoj olimpijadi u Velikoj Britaniji. Sa nama je ovoga puta u studiju Filip Golubović. Dobar dan, poštovanje, hvala najlepše na ovom gostovanju i pre svega čestitke. Veliki uspeh, zaista dve bronze. Kakav je osjećaj? Pa divan je osjećaj, dugo vremena se spremam za ovo, čak od aprila su krenula ta opštinska takmičenja, pa državno takmičenje, tako da stvarno divan osjećaj osvojiti na medalju na tako prestižnom takmičenju. E, Gruzija, pa Iran, koliko sad vremena prošlo, od aprila su krenule, je li tako, pripreme, tako je. ali opet kako sad sve to bilo koncipirano? kako su tekle pripreme, šta se tražilo? Pa opštinsko takmičenje je bilo u februaru i onda okružno, državno, pa se održalo međunarodno u julu i naravno pripreme su bile klasične kao za bilo koje takmičenje, samo vežbanje zadataka koje su bili prošle godina ili vežbanje zadataka izbirka. Birka. Također profesori i škole su dosta pomogli. Kada god imam neko pitanje ili kada mi treba neka dodatna, oni su uvek tu pri ruci da mi pomognu u svemu. E sada da pretpostavljam da e, samo takmičenje, da, da postoji teorijski deo i praktični deo, je li okay. tako? Kako zapravo, koliko je to zapravo bilo teško i šta je bio najveći izazov? Pa da, postoji eksperimentalni i teorijski deo. Eksperimentalni deo traje pet sata, tu imamo dva eksperimenta i to je jednog dana, a sledećeg dana je teorijski deo, takođe pet sata, ali tri zadataka. I naravno to je vrlo zahtano odraditi, mislim, zvuči tri zadataka za pet sata, ne zvuči kao toliko, ali zapravo a, treba dosta vremena, to su dosta dugački zadaci, dosta komplikovani naj, na najvišem nivou. A, I da, veoma je veliki izazov. Što se tiče eksperimenata, jedan eksperiment je bio vezan za toplotnu provodljivost, jedan sa optiku, tako da imamo raz, veliku raznovrstnost što se, ti, što se tiče toga šta može zapravo da padne od eksperimenta i od teorije, šta može da se da, tako da veoma uh, dosta treba da se vežba, da se sve to stigne i uklopi. Ko, kolika je bila konkurencija Pa bilo je 46 država, uglavnom su bile iz Azije, tu su bili najjači Rusija, Kina, takođe Rumunija, oni su dosta jaki. I da, konkurencija je ove bila, i ove godine je bila velika kao i svake godine, ipak je to najprestižnije takmičenje svizike. Sad koliko je otežavajuća okolnost to što ste u stranoj državi, što opet niste u svojoj zemlji, je li to, da kažemo, dodatna, dodatni izazov? Pa jeste. Na primjer, u Gruziji mi smo stigli na aerodromu tek u šest ujutru, a takmičenje je bilo već u devet, tako da bilo je dosta veliki izazov stići sve to. Bili smo dosta umorni, to je bilo dosta naporno. A što se tiče toga da je u drugoj državi nije neko prevelik izazov, ipak je lepo videti drugu državu i kulturu. I što se tiče same obrade zadataka, slično je kao i u našoj državi, samo na višem nivou. Tako da što se tiče toga sve je bilo na mestu. A koliko znači, eto, to specializovano odeljenje iz fizike, koliko znači, eto, zbog samih takmičenja, vi radite sa profesorima, imate verovatno pojačan fond časova, je li tako? Tako je, osam časova fizike nedeljno, tri različitih disciplina, tri različitih predmeta iz fizike zapravo imamo, tako da i 30 tih profesora i naravno dosta pomaže. Mi dosta brže radimo gradivo od nekih drugih škola na kompleksniji način, tako da i sami časovi pomažu, ali i profesori dosta drže dodatnu nastavu koja je potrebna za ova takmičenja, kao što sam spomenuo, na razne načine nam pomažu kad god mi hoćemo i kako god mi hoćemo. Tu je saradnja sa Prirodno-matematičkim fakultetom, je li tako, sa profesorom? Tako je, tako je. U Nišu, Prirodno-matematički fakultet u Nišu. S, dva od tri ta profesora koje nam predaju su iz, sa, на математичко факултета, а една на електронска факултета. Што е најтеже, да кажемо, у физици? Сама физика е комплексна, не иде свакоме. Mm, така. а, а да кажемо, ето, због чега физика? A, pa fizika, mislim, ja sam u šestom razredu čim smo dobili fiziku prepoznao da će da se ona, da se uklopom sa njom i da je ona za mene posebna. A, fizika je slično kao matematika što se tiče same obrade zadataka i dosta matematike su stvari koristi u fizici, ali je takođe i prirodna nauka, primenjiva je na svakodnevni život i onda a, kom ide matematika, ići će i fizika, ali ima tu i dodatnih stvari a, koje su u meni izazvale a, ljubav za fizikom u stvari. Fizika, kao što sam rekao, dosta primenjiva na svakodnevni život, neke svakodnevne poeve mi možemo objasniti preko, zakonima, preko zakona fizike u stvari i to me zapravo najviše privuklo. To je zapravo i fascinantno, eto, ispred nas je zapravo. Da, tako je. E, koliko znači ta razmena iskustava na takmičenjima, upoznanete nove ljude, vršnjake, e, eto prosto, nova prijateljstva? tako je. Znači svake države po pet uh, različitih učenika uh, predstavljaju svaku državu u stvari na takmičenju, tako da to je oko 200 učenika svake godine na takmičenju i naravno tu se stvaraju razne nova prijateljstva, na primer sa sa i sa učenicima iz Srbije, ali takođe i sa učenicima iz drugih država, na primer iz Hrvatske, iz Makedonije, upoznali smo i e, ljudi iz Amerike, Rumunije, i tako dalje. Tako da, stvarno, to su neka prijateljstva koja se drže do kraja života i jednostavno nezaboravno iskustvo. Ovo nisu prve medalje, je li tako? Bilo je i e, e, drugih takmičenja? Tako je. Međunarodno takmičenje ovo za mene jeste prvo, ali na državno takmičenje iz fizike, na primjer, u šestom razredu sam osvojao bronzanu medalju, onda u osmom razredu zlatnu medalju i evo ove godine dve medalje. Šta kaže porodica? Pa porodica je vrlo zadovoljna, oni su veliki motivacijani faktor za mene od početka. Podržava me u svemu što radim, ali naročito u fizici, vrlo su zadovoljni i mojim uspehom, ali i time što sam zadovoljen time što radim. E, koji su dalji planovi? Da li e, se nastavlja da kažemo verovatno e, ćeš ostati u sferi fizike? Tako je, tako je. Pa planiram da studiram u stvari fiziku, bilo to ovde, e, u Beogradu, u Nišu ili čak u inostranstvu. E, što se tiče posle i dalje nisam tačno siguran, ali naravno volao bi da to bude nešto vezano za fiziku. Fizika je ljubav od davnina za mene a šta kažu e, drugari, pri, e, zapravo e, kako, koliko znači zapravo i ta nastava e, u školi? Pa dosta znači, kao što sam rekao, to je specijalno odeljenje za fiziku, tako da svi učenici u tom odeljenju imaju veliku ljubav za fiziku i oni se bave fizikom, tako da su zadovoljni i mojim uspehom. A, uvek su radoznali, po, po, a, što se tiče toga, kako sam prošao, šta, kako je bilo na samom takmičenju, podržavaju me u svemu tome i oni su isto velika motivacija za mene da nastavim dalje. Je li ima nekih narednih, da kažemo, takmičenja u najavi? Il? Pa ja sam treće godine srednje škole, tako da sledeće godine četvrta mogo bi opet na ovom istom takmičenju, nadamo se, da prođem. A sledeće godine u Francuskoj, Međunarodna olimpijada, a Europska olimpijada u Bugarskoj, tako da nadamo se jedino to imamo. I sve to tako kažemo benefit za upis na fakultet, je l' tako? sva ova takmičenja i rezultati. Tako. Pogotovo u inostranstvu to dosta znači za stipendije i za upis u razne fakultete. A ovdje u Srbiji da, takođe naravno dosta znači za prijemni, za same prijave, da. I ono što je meni bilo zanimljivo, dakle da se fizika ne razlikuje mnogo u inostranstvu i ovde, odnosno zadaci, je l' tako? Po istom principu. Tako je. Tako je, pa da, ovo je međunarno takmičenje, tako da ovi zadaci su napravljeni da se uklapaju sa različitim državama i sa obrazovnim sistemima celog sveta. Tako da, da, u stvari fizika, mislim, je univerzalna nauka, tako da ne razlikuje se previše, ali ipak treba uklopiti tu sve. E pa puno, za, e, zaista još jednom čestitke, veliki uspeh, dve bronze za kratko vreme. E, Puno, mnogo uspeha i u narednom periodu i zaista zadovoljstvo je slušati zapravo ovome jer ovo su lepe stvari i treba promovisati Hvala puno. gimnazijalce. Filip Golubović, dakle, uspešni gimnazijalac iz Niša, dve bronze za vrlo kratko vreme, sa dva takmičenja. Bio je naš gost. Mi sada idemo na reklame i u nastavku slušamo muziku.